Brate, ovaj nije dobar snajper. Pa kad treba čuvam u čalu kod Čales. Pa jak što nije. Tebe pipnuli te nisi, u, ali sam te za malo zapalio, to isto znaje. Ja ne znam i zašto si mogao da ga zapališ, ja sam pucao samo tebe. Evo ga kanistina, splani to. Tebe pipnuli te nisi, u, ali sam te za malo zapalio, to isto znaje. Ja ne znam i zašto si mogao da ga zapališ, ja sam pucao samo tebe. Evo ga kanistina, splani to. Tebe nam pipnuli te nisi, u, ali sam te za malo zapalio, to isto znaje. Jel to Ukić? Evo ga gore opet. Je čola krenuli? Jes. Ajde, može sad. Promeri sad da li se vidi taj screen. Ništa, crno je sve. I dalje? Nije, sad je dobro. Kako, je li slika okej? Da. Josim, ti nazno ovaj sandvič. Obožavam kad im padnu na glavu tebro, pa ne mogu ništa da uradim. Gledaj, aj jebim. Kuri specijala ti uspeo da ispuca kanica koji sam ja bacio. Ja nisam. Ja bar. Dobro, nisam dole tu. E, ovo sam ja sjedao. Zapališ nas i gotovo sta. Šta je se, nulo sam zapaljen, samo volim da kupim. I tebra. I ti si, kako si ga skinuo, Petre, džubre, jedno... Tebra, Petre, zvome tera snajper, pa ti. Eto, ovo ti je čono u jednom potezu, prođe, ubije jednog drugog, ostaje. I to bomba. Bomba 90. Ja, on mi je strašao u glavu. I on mi je s jednom rukom napada, gledaj. Drži bre. Opa, bljat. Jao, ovdje se bude kalaš. Tako i laser. Jao, laser, kalaš. Šta ćete nema zoomare? Da, bilo previše, da. I Deagle? Gde Deagle, gde Deagle? Evo ga ovdje. Da. U, čao, zdravo sad. U, tebra, bugovi. Gledaj što sam uspio da uzmem. E, hoćete desert? Uzeli smo. Medpack. Gde trčimo? Za malo me uhvati tebra kroz ovu ruku. Ja čat u glavu, ajmo. Ko će nosi koga kolu? Ja ću, ja sam najbrži na kratke distance. Skoro si mi gimli. Tebra, znaš me. Ajde, dica. Ajde, dica. I zapalio je ispred. Pa ne možda izađe. Joj, Miša, bojim se. Nijem bombu, sve ti idem. Bate ne pijem. Nijem kombi. Daj bro, nikad lakše tršanje u životu. A stvarno sam dobar u nove kraće distance. Sura štafetu, kolega. Nos. Bukvalno pucu te na stvari. Ajde beži to, ti imaš manje help. Ebra, help mi nisu skinuli još, to isto znajte. Kako ti skinu pored ovaj stvari? A bilo je sa preponama, treba trčenje. Ebra, nisi želi tu se. Dabao sam načisto na channel, attempting to reconnect. Pa kako tu da, mamu? Čega si zakilao? Izvini, pa ali healaš se preko, prego što završi. Ajde, vok prije munici. Ma koja municija, čovječe, tu je safe house, čim prođemo ovo. Eko, ja sam. Tebra imaš 900 metkova i... Ja sam potrošio. Ti si budal. Dobro, mrzim ovu mapu, hoću samo što pre da igram. Dobro, daj neku drugu, blago nije zanimljivo ovo. Daj neku da je strašno. Ma okej bre, ovo je, pa igrala sam ja lepo u tjedu, nešto, ali... Ne sjećam se baš svega. Mislim, sjećam se samo... Skupite kilove, ne dajte da bombu uzmo ništa. E jebik. To svi rade to.
jebani smo govnari. Jesu, jesu. Country. I čolo, jebam boost. Leđa. Ma koja leđa trči, tu je sve fast. Sniper i bombe, sve. Joj! Ništa ne... Zabrani se čolo, tu uzmi. Jebi ga, brate, kad se guziš. Ja mom bratu moram da pomogim. Dobro se pasi ovde, ljudi, ajde. E, a ja sam mrtav ladan skočio na kole, iako se vidio da ima jala. Tera, to ja uvek radim. Ajde, čuvaj se da ga ne se kreće. A rekao nema veze, da će skupio misli. Ajde, vas dvojica ste bila. A čolo, što nam izbacuje sa ovih drugih mapa? Nekad nam radi okej, okay, a nekad nam izbacuje. Verovatno verzija mape, brate, i server. Ne znam, to Geishan zna. Pod hitno mora ti da admira. Admira. Još mi samo ta muka u životu hvala da mi vi zovete svaki put kad igrate, a ja nisam tu. Normalno, uvek ima se stvar. E, sad mogu bi zamotim jednu cigaru dok mu u safe house ili pucate insert. Pa ajde, zamotulju. Pa jok, nego šta će Pera drugo da radi. Dobro, ja ću da stane na vrati da ubijem, normalno. Budeš li izašao napolje? Neću, neću, ja volim na vratima, ovdje uzijem kilo. Mukice! Alo. Kalo, deset da vođete malo. Deset jebači. Lol. Nemoj se ni šaliti s tim. Evo, mora malo ovo. Teo sam da vas isprozivam, vidim da je čolo poslao onaj link za live stream, teo sam da vas isprozivam malo ovo, sam da mrzro onda kut. Jebim. Ne bi niko ni čito fazo. Ja Blagoje možda. Blagoje, si živ? Da. Ko je Blagoje? Ajde sad opet objašnjavanje. Ne moraš, ne moraš, ne moraš, nisam blokad napisan, ja znam. Vlado je zemlja i nije držao. I pa bukvalno tebe. Bolje ni sama ne bih rekla. Ajde, otvore se stranje, idemo. Neko ovdje je bombe, ne znam. Jebe, to je Pera, samo jedi ga. Jedi bez bombe. Mislim, je došao kod toga, sve će prozio. Vera, najgore lik, jel? Najgore lik. Gde ovaj target tu pa? Tu je? Tu on baš stalo tu sakio. Aj, prekini ti da me... No, to je Jolo, brat. Ne, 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 okej, Jolo. Da je Jolo je... Onda bi ti ne opisalo, ne. Vera zvani Drki. Tako je. Najgori, najgori visi kao Pera kao Pera kao Pera kao Pera kao Pera kao Pera. To sam rekao, kako si dobro imao minimerni slon, brate. Čovjek je samo nestao ovo. Ne me čuješo? Ne. Tebre, ne znam šta mi je stavio. Kakva je tišina, brate, u momentu sam nastala. Tebra, uzbiljili. Najviše volim čolim na enerne slomove. Svi ih volimo tebi. Dobrin si prvi izrašetat ću i tebe i njega. Bukma više se nisi iskrio nego sad. Naravno. Ko je ovo pao? Djole, gdje je? Evo ga gore. Pomoći ćemo neko, ajde već. Kao što znate, nismo marinci. Ostavljamo sve ljude iza. Dobro, ja ne znam šta mi je snetu. Samo sad igra. I bez čole i bez nje. E, uraš bi. To nam baš palo tu sakrije se. E, to ne bi hunteri, znači. Tank. Tenak. Tako, hunteri na meni. Pa to je palo. Gdje je govner? Evo ga iza nas. To čolo vodi ga. Uva me vrati, buraze. Ja se žrtvujem.
smiri se, poživit ćemo. Dobro bre, hoće ovi mali govnari se skinu s mene. Ok, ide ga na. Čekaj sad ću da ga zapali. Zabolio sam ga ja, valjda. Nije gore, sad gore. Ođe pičko, asa. Ajde čekaj da se zakilujem. I ugasi ga li ga po me. Evo odmah čovno, po zapravosti. Ne radi mi palje. Nadam se si kupio še. Sad će imati nevni slomber. Došao sam tačno na vreme. Neće, papi je pio. Papi za pivo i dobro sam raspolažen. Di idemo? Ok, sad nije zanimljivo. Sad mogu i di izađemo. Pa, brate, možeš i da ostaneš malo će te prozivam. Ajde, ajde. Nemoj da ostaneš. Prati per. Koliko je to loše zvučalo. Ne brinite se, ja sam tu. Recimo da je zoomer. Nije zoomer. Još nisu vidi zoomer. Možda. Ali min. Sreće mi je ovo. Vidim, počistio se sve. I smokera isto. Hoćete možda i da me nađete nekako? Brate, bilo. Sad imam. Evo, ovdje prvo po... E, munici. Jeste, munici. Čekaj, Pera, jesi ili nije? Stani. Jeste, jeste. Ili nije. I pilulaš. Dobro, Pera, prekim ti da me... Ljudi kod mene, ako niste provali. Ne znam gdje ste. Aha. A, evo su ovi prozori. Jer ne smijem da ih giram ili šta? Ima neko pipe. A, ja ne, ja ne. Piče, jel ima neki, jer ako ne? Šta da vam kažem, run bitches. Uhvati me, leđa, svao! Vidio, dakle me uhvatio. Pomoći ću ti već neko jebi ga, ja idem duga s madra. Hvala. Hvala, Colo. Ajde, samo vidi da mi uhvati. Pa ono samo, puci. Ispadne. Pero, specijalno. Pero više ne. Pero, ode mi misli. Ode mi misli. Testi, ode misli. Evo ga, Džola. Džola sada živi kad sam ja u gimu. Ja me treskao beton, gleda ovo. Au, nadio si. Ja li vrš? A? Si ugasio? Jes. Ok. Dosti otvor, ja sam ugasio. Reloadi! Čekajte mi tu. A, ako nećemo? Joj, Čolo, šta ti je rekao, ja bih doživio nervnu kolu. Idem na posao i doću do tebe. Hunter, čekaj, polako. Ne brini se. Ne brini se, Čolo je tu, ja sam menio šanžu. Kako je ovo sniper sa 15 FPS? E, nemoj taj bagua, brate, znaš. Uzmi drugi, taj bagua. Pa našao sam jedini na zemlji, ne vidim što je god oružje. Zato što neće ja menio, brate. Odlazim iz ograda. Koji je sad tu malo, jel? Rip in peace, što bi rekao Kem. Rip in peace, te. Oko dva smokera. Opa, Pera. Jednom sam ubio, drugi me uhvatio. Nisam provalio da ima još jedan. Ovaj me nakilu, čalo. Dođi, mače moje. Pera, svi da ovaj heča. Mače moje, supamo. Nemo da još malo. Evo, bili ste dovoljni lekovi, ali žutilo sam. Ne, jes, to je jako lepo te. Da, pomeni. Prvim Huntera, evo ga dole. Pomozite. To je od dole. Evo, tipa kad umre, na primjer, evo Pera, pošto je mrtav, on vas čeka u safe house u sledeću. Trećem. Možda možemo ga nađemo u nekoj prostoriji kao zaključeno. Ajde, Jole, Bore. Kao što naši dženete sad. Da, te, ali zato sam nekako životinu. Ima negdje biste puška, ljudi, vi čekako neđete neku pušku. Da, bro, safe house je tu, opusti se. Evo, ga smo safe house. Dobit ćeš 4 puške. 4 cele, ujebate, ovaj cele. A, on neće imati laser, pa. Moće da obuče. Pera pozorče. Neće moći s obuče koji imate kalaš i snajper i pumpar. Jao i kalaš. A
Bulgar? Otvori mi vrata, nisam stigao dugo ništa. Obužan za će da dobiš. Ups, jednu sam ja. I koliko mapa ide redom? Ovo je sad posljedno. Pa onda idemo na malo neku zajebu. Ja u peru na omiljena. Ko, a u put nije, on nije vanda, brate. Sad će bude pali, brate, na rogaču, zato. Fuck my life. Aj, peru, da se tijer. Ima prvo pomoć ovdje, nema, ja? Super. Bilo je pokupno. Ja, jesi već na vratima, samo mi neće. Evo sad je. Kako ti pre mene na vratima, to ne može se desiti. Debra, to je nemoguće. Čolo zajebati, samo da znaš. Debra, ja se još mogu i sveće pa znam ako. Nema ni dezer. Pera je to. Kad si minao, evo. Znači, ja svaki put treba da igram kad je Pera tu, da ne pređete pre mene. Ja, Metal Boyč može. Charger, laser. Debra, odakle si se stvorio, mamu ti jebem. Pera, ono, imaš neka šit. Ne. Ja idem polako. Kako je pera kretena? Prelepo je zato što misli da je da on skače. Nije, znam da je ti pera. E, sad ja sam. Ajme, pera da ludujemo, da ih nerviram. Tako je, normalno. Dobro je u ovom liftu, može se skače. Ako se zagledamo, evo ću vam mati. Samo bez panike. Ako šta se dešava, šta se čuje na Discordu. Ja pustim glazu. Ijoj, potvrdi upravo da je Hrvat. Jeste mu čestitali utkrs jutro? E, nismo jebati. Pa, pa je bio. Čuo se Rocky, pazite. Evo ga na meni! Ne brinj se, pera je tu. Relax. Ja ću opet da budem dole i da čuvam. Samo peru čovjeku to dalje gledaj. Pošto taj posao ne možemo poveriti. Ok. Pera je dobro položen. Upsi si je. Izvoli čole, evo ti na glavu sam te bacio. Super. Bravo, Uroš. Bravo. Odličan potez, all around. Reci reč, peri sad, jebim tu usta. O, šta gori ono tamo? Vatru, Debra, vatru. Vaj, vatrom je stavio. Ne vredi, kad nemaš skin. Sad ćete pojene, ne brinu. Ne, pojavite ti ispod četce, sve to je problem. E, pare, nisam pogodio, brate, posle. Dobro, vidjet ćemo šta će posle uviš. Debra, ne mogu sad igrati, sad imam presiju. Stavite u pritisak i ovi. Mišu bojci. Evo ti, pojavili su se, brate, evo jedan. Dobro, Debra, ne sve okej, ja samo kažem da pati. Ne, u redu je, brate, u redu. Ova igrica mrzio. Ujebno, ide gore. Tu ide. Snapne, nisam. Basamac. Vrati se kada je vič ono. Joj. Mrdi buva na meni, mamu. Sad će na glavu da ti koči, evo pogledaj ga gore. Vi viš da si spuštan iz... Da samar. Ne, tebre ni stup. Je li to to? Nije imeš da. Čoki! Čoki ri! Opušten. Aha, znam gdje su. Vi ne opušten. Okej, ne ideš. Ti ćeš, ti ideš. Džola će ti ideš. Pa moram ti uobiđen sam, nije uobiđen sam. Okej, ja ću. A ništa se brinuti, ja sam tu. Gde sam ja ovo ti ide posto. Thank. A ti ići dole, pera, molim te, tebe nemaj se sramotiš. Gdje je te ne? Ne znam, nismo ga čuli sko. Ja, kod mene, ja ga čujem, ali da ne ide. Bađu benzin samo. Benzin, pusta puta ja. E, gotov sam. Debra, na koje mudo pucam ovog tanka? Beži hulje. Mislim da je mrtv. Pravi.
Ti sipaš ili? Ne, to je to. Evo, sipaš Sule, ja gore na 16 pratu bukvalo. Uvijek, na kresta ide. Nemoj onda, te čuvam, molim ti, zapalit ćemo se. Izgiramo svi. Dajem većinu da sipam dok nije zapalili nešto. Čekaj, nemoj da sipaš. E, ja bih ga već sipao. Ne, okej, okay, samo nemoj sve. Nismo mapu voltovali. Ajde. Pa neću da krene dok ne dođeš, tako da... Može da bladi murs. Može. Može. Sad krpit slabo. Oni mi moraju kakvi da pođu. Ne znam, brate, bolje prekine nego da posle nemamo vreme. Polučno mi trčaju tih caka, nemamo pobeda. Ajde. Come on, pičas. Vola si Miško. Pola zaš, da li se ram da najgore. Ono čolo, vodi 100%. Garant, brate, polukoj. Ajde, nema. Ula, kao bi auto, nismo ni baš izbranili. E, prdno mi smrdi bude. Ćao, zdravo. Rip, in peace. Jebo, to je pera, najgore lik ikada. Ja ti bego, mene. Blago je sve. To tako, be. Hm? Jako tu sam, blago. Tu sam, tu sam. Prođeš me, konstantno, ne mogu da iz tebe vidim. Wow, kakav je stream, baga. Okej, okay, lepo se vidim. Bolje nego juče lol. Jebi ga, čovjek ima dobar net, može u streamu. To je gospodine. Ne, jebi, kako su, kako su mi? Pa što to ovdje dugo nisi kukova. Evo, otkuće sam. Ne, čekaj samo cigarišku, da možda mi idemo. Ne, neko mi mazno. Debra, Buki je bog života. Ne znam, sad sam im gledao, brate, storije. Ako budeš video, pročitaj, Debra, smijem. Ok, ali sa pištoljem idem samo i... Nemam heal pack ništa, ok, dosta. Ja sam dobio heal pack i pojavio sistema heal pack. Ne, bilo su dva. Pa došli si dobar sa Veishanom, to se zna. Shavenom. Geishanom. Tako, već, putom vas na svadbi. Ping mi je 500, samo da znate, tako da ne bih se dešava. Dole mi je moj vok ovo radio. Well, aha, gdje smije. Ok, u iskoj. Al može, dečki? Uvek. A? Samo što sam krenuo sve, neki neko skloni ovo i previše me izaziva da ga zapalim. On je jasno. Bukvano kao Pa Semenke su prejake za ove pištolj, majke ne. Deagle. Kruzara, prop, Deagle. Evo. Bomba 90-ih. Uz... Mislim da smo mi probali pa da nam je zabolo. Nisam siguran, iskreno. Nešto smo njori ovako pogledali. Sa gutrogacu. Jebote, Kikira. Pera, možda cepaš drva ovdje, pa ćeš. Koja je ovo životinja, Pera? Puno. Samo se nadam da nisam ja. Nisam ja zapalio. Ali ovo jesam. Čao, drži ti u parku ručima moje. Klasičan bug. Kada kada okolo sa tim ucima? Pokazaj mi kada mogu da ga uzmem, pa. Možda ti uzmem te hill parka? Aaaa, samo puc. Puc. Ne mogu šteti. Čolo, tell me, tell me. Drugi da je da koji. Daj, uzi. Uzi je koji. Uzinjam, gledaj ti imam. Pa ti rekao da nas pobiješ ti, da nas ne ubio. Tanta leđa. Jedan iz obrata. Hvala. E, tako si skidat Hunter i dajem priliku drugima da kutim na kraju gajali. Šta? Da je sve odgađa se šta. Najpošteniji igrač. Raš biti super.
Opa, bljat. Evo ima kratko život. Dođi, odi dedi, odi dedi. I adrenalin. Tate, živimo. Imam osjećaj s ovim kad pucam, kao da pucam s običnim pištoljem, samo ovaj, malo više metka. Dobro, ovo je trao uvijek da ide. Stopi ga. Drugi sam ja. Ja imam. Pazi to da već zapalim. Tell me, tell me. Pokušavam da zapalim neće. Zašto nisi dok pera? Hoću da sačekam za pera dođi tu. Prošao pera, to je problem. I pogodi me, Erve, ti normalno. Dobra, pospasu sam žele koji vam je zavljeno. Mi smo više sami sebi skinuli pelti nego, brate, neko, ono, pozvani zombi. U, novi krati. Ne, običajan. Jel bolje pre ovaj drugi, zato što je ovaj krati? Ovaj. Što je duži, to je bolji. Tako je. Ma da. Jebote, pera, ću da jebem. Dobra, iskočio si sve mene jednim golom. Bravo. Opušta, samo četiri. Izgledalo je kao da si mi skinuo 60, to isto znaju. Dobro, šta si pustio, kakva je ovo narkotska muzika? Ja sam neko da udari uzvičnik next, tamo na muzika. U, ne ovaj dobro, uuu, sakralasna šorka. A, Dance with the Devil. Dobro, ovo je Dance with the Devil. Ovo je muzika da mogu biti izbog stavlja. Daj da i bijem, zubimo ću da ih voljem. Imate pušku ovdje na stavlju. A, sranje, ali bolje od ovog sranja. I to. Nisam. Šta nisi jebem li ti? Nisam. E, ovdje treba da se otvar vrata. U, gdje si debeli? Priča bre ovo ovdje. Nekada, devojčice dve. Blago je sto ti. Arapska. Blago je sto ti u game. Tako, Blago je tu, ja sam potisnut skroz. Ide Blago je, prestao je stream i idem da jedem opet. Ajde, vidimo. Privatno, Blago je. Ajde, vidimo. Je li neko otvorio ono polupano vrat? I vidimo se sutra. Ajde, čao. Vidimo se, čao, čao. Dobro, ja nisam. Ne znam koja vrat. Joj. Niste to. Najbolje da nisi. Čovak spadno puca u njega i ne ubija ga. Joj. A brate, ajmo. Pa vidiš da se nešto dešava. Come on Barbie, let's go party. Dođite vam, ne otvarite. Joj, ja modelim. Jole, Čolo, ćete da dođete ili ćete blejti da? Ovo ću ja da iskoristim tu njegu bomb. Ovo je stvari. Otvori još kolom. Čekaj, čovo mene. Zajedno smo jeli govna. Sad ćete da pojedemo sve. E, strelica. U tank. Šta je ovo, brad? Tank. Ovo nije tank. Ovo je samo mene. Pa jebi ga na mesto. Kako mi je da ti sobe, brad? Kako te reši, a? I kosmodisk. I kosmodisk. To udri se po čoli. Jebote, nisam promeni. Jebro, ovo nije tank. Ok, dugi, jebač ti sad. To nije tank, to je butrolak. Čuvaj se me ovdje sam sepo. Gde si pošao? Dugi. Najbolje da nisi. Treba viš da sam lutko kurec. Čola spava, čola spava. Plombe 90-ih. Sada ne znam Blago što priča. Blago napišao tako da može drugačno. Čo je pa možda? Vratio se, daj.
meni neće se vrati u game sad. Ok, je šalo se tako, samo sad čekaj. Plombe 90. Uuu, lasno nije ovo je, testere. Koliko da sad čekam tebe? Ako mislim da ste se zajebali to. Da, ja čuvam Jove. Ovo mora se popnemo čolo gore opet da prođemo kroz ovo. Izašli smo na... nije ovdje. Vratili smo se na istu stranu kod je bilo. Mami se mi jebali. Evo su basamaci. I kosmodisk. Moraš pajati i kosmodisk. Koga ovo ubiš? Mene. I šta nam je zjolek? Zato, zapucaj. Zapad, opadno je net. Ja ga dižem, puci, puci, puci. On sam. I kosmodisk. Hvala. Dajme na čemu, brate, moj uvijek tu za tebe. I put sam pogodio peru, pa ovo ne može biti bolje. Ajde, da ti sam nešto. Woah. Da malo da nas zapadne se. Leđe, leđe, leđe. Baka majster tebi. Ja sam u sve kao te. Gospodin, pre svega. Plombe 90-ih. Najbolji sam u igri. Dobio sam smrljivu ikonicu. Čalo pijenci, strenis. Nisam, znaš kako mi najbolji igri. Da. Ne čujemo se, brate, kaži ponovno. Ponovno. Sad te čujemo. Ili ne to na drugo. Koga je to ubaj? Kod me. Ovo je pera, sve mora da znam, brate, samo se zavati, brate. Ovdje su najbolji taj tipa, brate. Ne, to je sve da idem, da vam prođe. Ovo je pera puc. Ne, hvala. Ne mogu od vas da puc. I kosmodisk. Jebote, bravo, pera. Ne, sam ja uradio tebe. Iste to ti, brate, ko budala me. I kosmodisk. Kosmodisk. Jebeni šarže. Jao, pljatne. Pucaj. Pada samo, puc, puc, puc. A sam još malo kručki. Pombe 90-i. Blatman. Ljudi, tušam. Ali nemam ništa od drugog. Vidi tamo u... Save house pozmi, djela. Čekaj ti djela dole do save house. Nemoj skačiti na... Skoči na kolo, stari per. Dimo će se desiti na nešto. Tu napred. Evo samo ovaj prdovac. Ali ovaj drugi prdovac. Ej. Znate što? Ako vidite, desert. Umr me, isporođe, bra. Dole na kola ova dole, do skoci. Ne, ne, skači direktno u vodu. Bera, meni je skinulo... Na kola, na kola. Ja sam iz vodu ništa nije skinulo, te bre. To čučeo sam kako to čuo. Tebi stano tank. Ide na mene, te tank, bro, ja ne vidim. Pa na koga će drugi. Tu, izvini. Sad se zanim. Hoćeš te podignemo?
diži, da tako imaš kako. Ujeba se kako. Rukama. Rukama tebe. Ovo me spiknuo, ustaga. Ok, pokolno bolje da pucamo njega ovim diglom. Ja nemam diglu. Ja nemam diglu. Aaaa! Pačte malo te, bra. Bežim! Ne mrde, čolo. Idem, čolo. Kako svi smo krenali, kako je romantično bilo. Žvala, ubite čolo. Žvala, jebem je. I mene. Ije kako mi znači te bera palo. Diže peru, pera skoro mrtva fazo. To je čolo. Komu jebe me? I pera isto fazo, jedan i drugi su mene. Mora se pira malo. Aj vešte vrate gore na hop, na kopnu bukvalno. Na hop ili na kopnu? Na hop, pošto hop. Idemo hop. Okej, evo. Je to novo hrvatski? Slaveno serbski. Dobro, ima ovdje neko oružje? Oružje, pa ti još pojmeš da ti je to oružje. Ja, hoće mene neko da nakljede? Ne. Ovo ima 15 kampa i stižu me zombi. Ne, još mi ubijem. Ranđo, ja. Ne, tolo, da se stari desi. Gdje to je? Evo. Aha, za meni. Charger. Ubio sam charger. Ja je možda igrati. Jeeej. Ja vam dopaljuje metkovi, ako ga želite. Ne, molim te. Hordan, nemoj pera igra, već. Čučim te, bro, navratim. To. Ovo ide cik cak, stani jedem ti. Ne znaš ko ti juri. Gdje ovo imaš ovdje puške, ja? Dpr. Evo, gdje je. Šta ima isto krivo? Karta na meni, dački. Ja može malo to da gori pod vodom? Ne, može. Ali ne treba da se mi taj se ne radi. Hvatio sam. Better dead in the water, ne vidim stravica od ovih puno vode. Kako ne mogu. Ne zove ništa, čekaj, ne znam oružje. Kako si izgledio taj kisak? Te, bre, ti vidim. Aj, ko će me hiru? Bude, kolađe. Gdje? Ko je ugrabio da ti hiru? Ovdje realno nije bitno ko je ugrabio, jer svi hiru meni drugi. Pa to. Sada mi je bitno da nađemo oružje. Nemo oružje, baki. Ja, tule moj gej ljubavni. Ništa onda.
Pa brate, kako izgleda kod mene na ekranu, da bi te reći. Da vozim. Aj. Idemo, i gurno. I mene isto. Ko, ja? I gura, ne mogu. Da moramo se probijamo, znate? Ako neko ima pipe, nek baci. Samo dešto baci. Tanko. Ok, neko je zapalio leđe. Ja sam zapalio leđe i ponavljam 15 puta mi zapalio leđe i zapalio leđe. Da baci neko pipe, ne? Ja ne. Vozi. Jatman. Da idemo. Idemo. Nek neko zapali leđe. Zapali leđe. A on već i seko pa. Evo ja bacam. Uđite ovde da se konsolidujemo. Impak ide tu bilo. O, dobro. Pokupio sam jednu pagu. Ja sam ovdje top lane. Odlično. Kako nam je... Pa ne, za nemanje nam nešto. Ovo zato je sapio. Pa da. Samo koji nam vratima je kući. Da vam udari možete da ustane. Udarit ćeš sebi. Ok, smo se dosta ispucali, hoćemo dalje. Jel imamo demunicije? Imaš ovaj P90 uzmi tišto i pušku i dole. Aj penjici si, da. Daj mi pero, daj mi adrenalin. Desni. Ovo, to ovo. Jer na desni klik isto dajem koji je ovo. Da, hoćeš da te na healu? Ma evo. MK ovdje ljudi. MK. Uuuu. Paše mi smo. Gdje ja bacim ovu drugu da zapadam? Ne, ništa. Za sad. To bi ja nosio ovdje. Zapali urošu to tu. Ja sam vibrator. Zapali pera ovdje kad prođe uroš na vrat. Ido napred pa. Bravo, pero. A jeb, jebik. Bravo, pero. Nijem, stari. Nijem, stari. Imate ovdje municiju, je. Što lažu sam? Evo ga tesu što se kome treba. Gdje? Samo to ne treba. Ajde skupit, samo... Čekaj, Uroše... Da dođu Čola i Džona. Šta je bilo pera, neće gledati što? Ja, nijem. Jer krećemo. Mhm. Aha, ova vam. Uf, juno vam. Pazite, peri leđe tamo. Ne mogu od njega da pucu. Ajde. Evo šader. Aman, dokle je. Gore, gore, ne tu. Prati strelicu. Ajde, ajde. Uzeo sam heal pack. Imam ja heal pack ako neko bude trebao sam. Evo, ugasio sam na muziku. I padnem dole, i zapadnem se, i boomer, i sve. Idem, pero. Kako urš uživo ovo me tada. Koliko je specijalno lik, već. Idu na pero, ne mogu prođe od mene. Ajde.
Imate ovde bombe? Evo vidim se, još ja imam. To jest još ja. Ja. Dobio sam zapaljivu fazu, uzao sam nakon baci. Evo strelić. Jebo te još jedan. Naporan ti ligo. Tako sam dosadan te bro, da to nije realno. Gde će tamo čolo, nema tamo strelić, viš da strelić pokaže ovdje, viš kako ura znaš gde treba si ide. Jebo te kako naporan ligo. Te bro, to mi je specijalnost, da budem dosadan. Evo još gospodin se popeo uz merdivanje, oni gledaju okolo. Pa gledamo šta ima. Evo još jednu strelicu prošao i ide. Da se tripom jeste to čuje tank? Nešto je puklo, možda je bomber bio. Pukao buki. Nije, te municiju gore kad se poznate. To mi treba. Ja se radim samo da to munici ili... Pilule ovde dva komada kome treba. Može. Imam adrenalin. Gdje strelišić? Uro zna sigurno. Evo zapaljivo govno koje nosim. Ja znam kako treba. Ovde flaša ima polomina ako neko hoće da bode. I opet je mene pljene. Jono je preko mene, fazom, kako ja nisam bilo što meni je. Nagajte na to. I sad se čuvaj da koziš. Dobro, feroci, no ja ti jebo ti mi kjevu. Bio sam pljunut i opadio sam napad, izvini, sad ću te ožijem. Daj da ga ubijem. A, nije, ovo je Uroš. Uroš, daj da te ubijem da te ožijem. Još ti prvo od mene. Dobro, ja sam ponov vatromet sa nama, ali bolje da nisam. Zemljo! Grlilo dva komada ako drabio neko. Ja ne znam kuda ste prošli, aha, bilo. Uz basamac. Zemljo! Ubio sam boomera sa vatromet. Gde ću pa ćeš? Treba da spasi sam teru za ovak. Pošto samo njih pljuje. Bukvalno. Shotgun. Pilule. Elevator, go, go, go. Što bi rekao člon? Možeš da uđeš, imaš gore. Ja sam gore na liftu iznad vas, ali kao... Uđi unutra, bre. A uđi imaš ovdje gore, da? Pada kiša te, bre. Hladno je. Dobre, jebote, kure, šta misli? Ja ne mogu da verujem, brate. Ja sam se za to rinet. Te, bre, u posljednje... O, je kalaš. Još kad bi imali lasere. Gde je Karaš? Rezite kad pokupite sve da zatvorim. Čekaj, daj Karaš, Karaš. Karaš, Karaš, Karaš. Eto, zapar. A u tebro zove skupljač, viš? Dobro, zatvori da sam odmah. Kupla ti je sam tora, da sam stavio. To. To je bitno. Ja sam kivala i džiberu sam dala. Kako šta je ovo kao Barbie Let's Go Party Hard Bass? Upa, bljač! Ti da stavim moj mikrofon pod nas da čujete kako dišem. Mnogi se mi... Evo, pa smanj je. Kako se mi puljem! Svi bacili ove vibratore, to pero puce, to otvori vrati i idemo vidi. Ne! Čekajte mene! Pušta je krenuo healu neko bez jumpa, da ja. Glocki pazite. Dobra, ja ne igram.
Evo, Tera mi je ubio. Pa kad izlete meni pred metak. Pas sam dok je i onda gubio. Ko je ovo zapalio? Veroslav je ner. Isto ne. Šta bre nisi? Izi, izi, izi. Mu više tole patrali. Vidiš kako bude kada možemo da stoji. Joj, Pero. Kako se skidam s ovoga? Mrtav se da je. Ko je mrtav? Au, zabavno. I vam zabavno. Jel može neko se vrati? Ja ne, neko može. Ide po njega. Jel zabolo i vam, jer sam ti zabolo? Meni zabolo na roke, pa ajde, da. Skoro sam zabolo, ja ne idem. Bogner, mladi. Čovar, zabolo idem. Ugasilo mi se vidjeti. Viš trišta, idem kući, perem prike. Au, tamo se ima i kao što je. Ne vidim, neću da. Ako se vrati, da se ulika se vrati. Čekamo se ovdje, da možemo vidjeti što je kao što. Da, najedimo ovdje ako treba neko. Pet dana. Čekaj, zabavu, brate. Skođi ovo. Neko puca s muziku, a? Ne, i meni je zakucao, izašli. Zakucao. Ej, meni je sad. To je zašto smo pucali na peru, već. Hoćemo provamo opet. Pa, vjerojatno neće pomoći, ali ajde. Što ne igramo, brate, lepo, nek Sola napravi ono, pa normalno, brate, da nam izlazimo. Zašto on to zabaguje svima, zato što vuče samo moj internet. A da nam ne bi bugovalo, možemo da igramo samo ove fabričke kao mape. Dobro, ako ne budi htjelo probaš Bloody Moors, druga, treća mapa na kojoj smo i probamo, pa ako neće, nek se tera u pičku metra. Ok. Početka. Izgleda, ja prvi put vidim početak tebe. Da, vidim i naslov i sve. Pa da, pošto su svi izašli resetove mapu. Čuti, dobro je da nije ona prva. Te, brad, ne bi podnao to. Čolo, ćeš ti da kreatuješ treću mapu? Jer ovo će vjerojatno opet da nam zabode. Ajde, spravamo, mislim ćemo... A koliko nas igre? Petro sve okolo koliko sam ja. Ne mogu, mogu max 4. Odlično. Ništa, sutra. Jutra. Dosta za danas, hvala. Šta je bilo, i završavamo, a? Pa, dobro, završavamo. Ko će da igri opet?